U utakmici sa ekipom Žitko basketa pirotski košarkaši, nada se trener Zoran Milovanović, nastavit će mini seriju zastupnih pobjeda. U ekipi od pre nekoliko dana i novo pojačanje, Bogdan Petrović. Utakmica je jako bitna, svaka kuća ima specifičnu težinu i zbog nekih ukrštenja i svega što nas očekuje, ali kažem, mi dajemo, siguran sam da dajemo sve od sebe, nadamo se da će rezultat doći, imamo velika očekivanja. Posle tri dobre igre očekujemo da to potvrdimo i ovde pred našom publikom. Ona prva utakmica je bila sa puno tenzija. Sada smo, kako bih rekao, jači, Vranić je tu, došao je Bogdan Petrović, momak koji je 2001. godište, koga ja znam iz mlađih selekcija i tako dalje. Košarkaški klub Pirot je trenutno na trećem mestu na tabeli, Žitko basket na četvrtom sa bodom manje. Za ovo kolo smo kompletni, to bi trebalo da je to, imamo još jednog igrača koga pominjamo, Lazara Đokovića, koji je naš igrač koji je u Zvezdi, ali on ima, kažemo, tih nekih zdravstvenih problema, još je na oporavku. Treniramo jako, igramo jako, gradimo se kao ekipa, svi su ovde dobri momci, lepa nam je hemija u klubu, trener Zoran dobro radi sa nama i nadam se da će to ići sve boljim i boljim tokom. Utakmica se igra sutra u Hali K, počinje u 18 sati. Direktan prenos je na našem programu.